možda će stići. Gospodin Mirković ima neku zdravstvenu tegobu i ja se nadam da će on uspjeti to da savlada i da će nam se pridružiti. Njegova stolica je ostala prazna. Ali nama je već došlo vreme da govorimo o jednoj knjizi. To nije obična knjiga. Pri svega, vrlo su retke knjige koje se protežu kroz tako veliko, gotovo nesavladivo vreme. A govore o jednom, govore zapravo o istom. Naravno, privid je da govore o ratu. Ali neću vam odmah reći o čemu one govore. Ove zapravo rastegnute knjige. Reći ću vam to na kraju i nek to bude jedan oblik iznenađenja. Ali sada na početku ja bih vam samo rekao sljedeće. Mi koji dolazimo ovdje da govorimo ili da slušamo o knjigama koje je objavio čovjek koji se zove Slobodan Mašić, postoji, znate, dugo se vremena mislilo da ne postoji. U ranom periodu se mislilo da je to neki poginuo narodni heroj, po kome se zove izdavačka kuća, jer su sve kuće tada, uglavnom izdavačke, imale imena narodnih heroja. Pa mi se desilo jedanput da bi se čovjek javi telefonom i da kaže, molim vas, da li je to ta i ta izdavačka kuća, i kaže moje ime. Ja kažem, jeste. Kaže on, izvinite, molim vas, da li bi ja mogao da razgovaram sa direktorom? Kažem, ne možete s direktorom, ali možete razgovarati sa Slobodanom Mašićem. A ona iz druge strane telefona pusti neki zvuk koji je bio zvuk jednog velikog iznenađenja. Ja sam pretpostavio to, naravno. I kazuje, pa zar on nije poginuo narodni heroj? Ne, kazao sam ja, on možda jeste heroj, ali nije poginuo i neće se dati tako lako. Kazuje on, gospodine, ako ste vi stvarno taj, a ne terate šalu sa mnom, onda ja sam zato da vi dugo, dugo živite. I evo, ja već skoro 40 godina ili nešto malo više od toga živim i radim to zašto je jedan naivan čovjek pomislio da to može raditi samo narodni heroj. Ali sada ja bih prešao zapravo na samu knjigu. Sa moje desne strane sedi gospođa koja je napisala tu knjigu, Ljiljana Vinićanin Pavlović. O knjizi će govoriti gospodin koji sedi također s moje desne strane, ali posle one preskočene stolice koja je namenjena gospodinu Mirkoviću, gospodin Vasilije Kalezić. Bilo je puno razloga kada sam se odlučivao da pozovem gospodina Kalezića da govori o ovoj knjizi. On je tokom opet tih beskrajnih desetina godina koje su za nama govorio o raznim knjigama, od kojih su mnoge bile zapravo knjige ogromnog iznenađenja i ogromnih napora da se zapravo u jednom nesrećnom vremenu iskaže reč slobode, pravde, istine i reč koja bi se mogla nazvati časnom rečju. Gospodin Kalezić treba da govori o ovoj knjizi. I onda pojedine odlomke iz ove knjige čitaće sa moje leve strane jedna osoba koja je istovremeno i junak ovog romana. Sada imate prilike da vidite kako izgleda junak jednog izuzetnog romana. Ona će čitati odlomke, naša draga Milica Milša. I na kraju, jedan drugi čovjek koji liči potpuno na mene i koji jeste drugo ja, pokušat će da vam objasni
zapravo gdje on vidi, u čemu je ne smisao romana, pa to je naš pisac otkrivao i on ga je napisao, nego o čemu se zapravo tu radi. Zašto nam se desilo to što nam se desilo, a sada ćete iz odlomaka i izlaganja autora i izlaganja gospodina Vasilija zapravo čuti šta nam se desilo. Pa da počnemo. Izvolite. April 1941. godina. Selo Prislonica. Kada je tata pošao u rat, mi smo bili u Kragujevcu. Bila je noć i tata iz ormana izvadi uniformu i sablju. Ja sam rekla, tata, kad budeš u ratu, sablju ispruži napred i onda niko ne može da ti priđe. Ja to znam, zato što se Vlada i ja tako igramo sa vešalicama. Ja uzmem vešalicu i ispružim ruku i moja ruka duža od Vladine i Vlada nikad ne može da mi priđe. Ja ga uvek prva ubodem. Tata, ovako ispruži ruku. Ja sam vikala. A tata je rekao, deco, majka će vas odvesti u selo. Tamo će vam biti najbezbednije. A ja idem samo da oteram Nemce i evo vašeg tatišanca za 3 dana. I mama nas je odvela u selo. Dragu, ona je jedna naša rođaka. Njeni mama i tata su umrli još kad je ona bila mala i njena baka je nju dovela kod nas prije nego što sam se ja rodila. A sad je devojka. Duška, on ide u školu već odavno i zna da čita i piše. Lepu, i ona zna da čita i piše. Ja znam pomalo. Vlada ne zna nimalo. Posle su u selo došli baka i deka iz Beograda. Oni su mamini, mama i tata, i oni su prvo živjeli u Kragujevcu, pa kada je teta, a teta je njihova ćerka i ona je učiteljica, dobila premeštaj za Beograd, oni su se svi preselili u Beograd. I sad je deda rekao da je Beograd bombardovan i da su mnoge kuće srušene i da je mnogo sveta poginulo. I mnogi su ostali živi zakopani pod ruševinama, rekla je baka. Na liniji je bilo puno vojnika. Mi smo im odneli vodu. Vojnici su pitali, čiji ste vi deca? Mi smo deca Milana Miloševića, inženjera. Deco, oni su naši vojnici, a oficiri su svi deportovani u zarobljeništvo kao moj zet, rekla je posle baka. Bakin zet je moj tata. Danas su ceo dan kamioni natovareni vojnicima prolazili linijom. Mi smo gvirili kroz prozor i kolona je stigla čak do Mišove Meane, a iza Brđana su još stizali novi kamioni. Deda je rekao, stigo Nemac, naš verni okupator. Mama je rekla dragi da se sakrije, baka je kukala. Ju, kao pilčići brate svaku vojsku. I Draga se podvukla pod krevet. A mama je rekla, mani krevet, tu će prvo da pogledaju, nego se penje na tavan. A nama je u predstavlju poklopac za tavan i bez merdavina na tavan ne može da se popne. I deda je rekao da sad iz kuće niko ne sme da izlazi po merdavine. I onda je deda prineo astal i na astal metnuo stolicu. I tako se Draga uspela na tavan. Ja sam rekla da je i mene strah od Nemaca. A deda je rekao, ti si sad mala, ali kad porasteš, i tebe ćemo od vojske da krijemo po tavani. Dosad sam uvek kao novinar sedela s druge strane astala i dosljedno svojoj profesiji prvo bih upitala pisca. Šta znači naslov knjige Život je opasan po zdravlje? Sad kao pisac odgovaram. To znači da su nam zdravlje i opstanak u opasnosti dokle god smo živi i da su mirni samo oni koji su privremeno mrtvi. Zatim bih pisca upitala zašto tek sad objavljuje svoje beleške iz 1941. godine. Odgovor je jednostavno, zaboravila sam na njih, ali ih nisam bacila. A onda sam ušla u novinarstvo koje je, to često kažem, kao mašina za mlevenje mesa. Naprosto samelje čoveka, najviše svojim rokovima. Rukopis se mora predati sutra, a najbolje je to uraditi juče. I kad je nastupio 24. mart 1990. godine, mene je ta sreda vratila u rat iz 1941. Tada je također bilo proljeće i to me je podsjetilo na dnevnik iz mog detinjstva.
Punih 7 godina je proteklo od završetka ove knjige, a ona je ostala na mom stolu. Onda su u jednom trenu prisjetih stiha Desanke Maksimović, koji sam pročitala dok sam još bila u bezbednoj zoni mladosti, nemam više vremena. Tada sam u sebi donela odluku da knjigu pustim da krene svojim putem i sama živi svoj život koji je opasan po zdravlje. Rukopis sam odnela izdavaču Slobodanu Mašiću, koji ga je prihvatio, podržao me i ohrabrio i odmah počeo s rokovima. 10 dana imate vremena da pogledate korekturu, u sljedeći utorak čekam vaše konačne ispravke, u petak donesite fotografije i da ovih striktnih rokova nije bilo, ja bih ovu knjigu još držala na svom pisaćem stolu. Ali ne samo Slobodan Mašić i njegova supruga gospođa Saveta, koji zajedno čine tim izuzetnih dizajnera, čije se knjige svojim otmenim slogom i izgledom izdvajaju od svih uobičajenih izdanja, umela je da me ohrabri i podrži i kuća Mašića nije za mene više kuća izdavača, već dom mojih prijatelja. Večeras u ovoj sali prisutni su i neki junaci ove moje knjige. Sestra Leposava, brat Vladislav, snaje Olga i Biljana, sestričina Milica, bratanci Milan i Miloš, bratanice Marija i Mijona su u belom svijetu, jedna u Sidneju, druga u Parizu. Prisutna je i moja zaova Dana, koja inače živi u Lozani, zet Žarko, zatim Aleksandar i naravno ovdje i Antonuška, koji je 1999. godine imao otprilike isto onoliko godina koliko ja 1941. U knjigu sam uvrstila i dnevnik moje rođake Marije Popović, koji nas vodi izvan Beograda na Ovčar i Kablar i u Lučane. Želim da se zahvalim svim svojim školskim drugaricama s kojima me vezuje decenijsko prijateljstvo, svojim kolegama, novinarima iz Ilustrovane politike i politike, svojoj rodbini, kao i svim prisutnim koji su došli da me podrže i naravno učesnicima ovog skupa, Milici Milši, Vasiliju Kaleziću i Slobodanu Mašiću. Knjiga moja sadrži stvarnu stvarnost i stvarne ličnosti, ali i virtualnu stvarnost i virtualne ličnosti. Knjiga je kao i sve knjige na svijetu i izmišljena i istinita. I svako je može na svoj način prihvatiti. Predajem je sada vama čitaocima, a meni pistu spasa nema. Jer znam, ovo je možda moja posljednja prilika da vam kažem nešto, ne samo u vezi sa ovom knjigom, nego možda sa vašim životima koji su kao i moji proticali u decenijama koje su za nama. Ali povod našeg razgovora jeste ova knjiga. I ja ću morati prvo da vam kažem šta ja mislim o ovoj knjizi. Znam da mnogi od vas knjigu još nisu pročitali. Imaće priliku. I možda će ono što ću ja reći njih na neki način podržati da pročitaju ovu knjigu. Ima još jedan razlog što će mnogi među vama čitati ovu knjigu. Taj razlog je zapravo u onome šta pisac ove knjige za vas predstavlja, a što je neprevodivo na mnoge od evropskih jezika. Kada se pogledaju rodbinske veze koje postoje u našem narodu, onda moram priznati da i neki od jezika koji sebe smatraju plemenitim nemaju mogućnosti da te tanane rodbinske veze koje čine naš život uopšte razumeju, a i nisu sposobne da kažu šta je to. Pa u tom jeziku tetke i teče predstavljaju vrhunac rodbinskih odnosa,
a onim sitnim malim razlikama koje nas bogato daruju, neverovatnim brojem zapravo ljudi u kojima mi istovremeno postojimo, to u tim jezicima i ne postoji. Da vas ne bih dugo zadržavao, ja ću vam prvo pročitati jedno pismo. Jedno pismo koje sam ja kao izdavač poslao autoru. A onda ću kratko objasniti, pokušati zapravo da objasnim zašto nas oni mrze i zašto oni hoće da nas unište. Dakle, krenut ćemo od pisma. Bez ikakvog osjećanja krivice, sve priče o Bogu iz njihovog detinjstva bile su bez ikakvog dejstva. Smrt, koji je bio njihov pokretač, bila je jača od svih onih pesama koje su bile naša uzaludna nada da će nas neko čuti. Na nebu, gde smo videli samo njihovu svetlost, nikoga nije bilo da zaustavi njihov mrtvački ples. Poštovana gospođo Pavlović Binićanin, ja znam da će objavljivanje ovog vašeg rukopisa biti jedan mali trag istine o jednom vremenu koje je pokrilo celu ljudsku sudbinu. Ne, ovo vaše svedočenje nije svedočenje o sudbini nekoliko nevinih dečijih duša, o jednom plemenitom ocu koji u logorima ratnih zarobljenika vidi jedino svoju nejaku decu u beskrajnim noćnim morama. Ne, ovo nije svedočenje o palim bombama na kraju proteklog veka koje su se obrušile na nevini i čedan jedan narod. Ovo je svedočenje o jednom padu čovečanstva, kada se ceo jedan svet zasnovan na veri i nadi obrušio u prah jedne ljudske sebičnosti. Pali su anđeli s neba koji su zaboravili svoju ulogu, pali su pojedinačni ljudi koji su zaboravili Boga, pali su čitavi narodi koji Bogu nikada nisu ni pristupili. Palo je celo čovečanstvo. Vi ste svedočili kako je pad izgledao u očima jednog malog ljudskog bića koje je proživelo čitav svoj život u tom obrušavanju sveta. Zato sam doneo odluku da se vaš rukopis objavi. Možda će to objavljivanje makar jedno ljudsko biće dozvati pameti. Sa zahvalnošću i poštovanjem, Slobodan Mašić. A sada ću vam reći zašto. Pazite, ovaj narod ovde isto izgleda kao drugi narodi. Ulicama idu automobili, tramvaji, uglavnom jedemo sličnu hranu, margarin, pijemo jogurte sa raznim stepenima masnoće. Povrće nam je uglavnom isto. Odeća, već smo odavno prekrojeni na njihovu odeću. Brojevi više nisu naši brojevi koje smo imali, brojevi su njihovi. Siromaštvo koje oni posjeduju ogleda se u pupkovima koje naše devojčice pokazuju po našim ulicama. Sve ostalo, matematika njihova, hemija i fizika njihova, svi mehanizmi, sve tehnologije, reči, po ulicama kad idete, više se ni sunce ne zove sunce, da, ima drugo ime. Mesec više nije mesec, ima drugo ime. Mi smo zapravo kao oni, ali oni su rešili da nas ubiju. Ima jedna razlika. Ima jedna razlika i mi nećemo uspeti da eliminišemo tu razliku, mi ćemo ih ubeđivati. Mi ćemo ih ubeđivati na taj način što više nećemo poštovati rođenog oca. Vi ćete biti na nekom mestu koje je vrlo značajno
u našoj državi. I nikada, tokom 3 godine, vi nećete spomenuti vašeg oca, koji je zapravo jedan značajan čovjek, koji je učestvovao u istoriji, koji je učestvovao u filozofiji i prema kome vi imate obavezu. Ili možda on nema obavezu prema svome ocu. Možda njegov otac više i nije njegov otac. On ima neke druge očeve i majke koje je stekao. Vidite, u 19. veku oni su zapravo razorili ono što jeste smisao čovečanstva. A to je da imamo rođake i da smo zapravo nešto što jeste ljudska zajednica. Onda, kada pripadamo samo nama, to nije 1 ili 2 čoveka, to nisu muž i žena, 2 ili 3 dece. Ne, to su i njihovi roditelji, i njihova braća i sestre, i onaj beskrajni niz koji se sada uklapa iz jedne takve zapravo porodice, koji se uklapa u druge porodice i koji čini tu moćnu celinu koja se zove narod. U 19. veku oni su počeli uništavanje naroda. Njima ne trebaju narodi, njima trebaju potrošači, njima trebaju kamate, njima trebaju banke, njima trebaju krediti. Da li ste ikada u nekoj banci čuli da oni nude kredit vašoj porodici koji će istovremeno biti i vaš kredit, i vašeg brata, i vaše sestre, i vaših roditelja, i svih onih vaših rođaka? Ne, vi to nikada niste čuli, a u zadnje vreme ne čujete čak ni da bi kredit mogao da pripada vama i vašoj ženi. Ne, oni su već otpisali vašu ženu kao deo vaše porodice i vi se pretvarate u pojedinačnog čoveka koji više nikoga ne zanima i ne interesuje. Ali u ovoj ludoj Evropi koja hrli zapravo jednom novom svetu, novom svetskom poretku, u toj ludoj Evropi ima jedan lud narod koji još uvijek ima snagu da razume sopstvenog oca i sopstvenu majku i da vidi oko sebe svoju braće i sestru, da vidi oko sebe neke male rođake svoje u kojima postoji jedan zajednički deo koji pripada i nama kao pojedincima i njima kao bićima koja su s nama u nizu. On, taj narod, neće toga da se odrekne. I zato oni, pazite, jeste tu i tamo su bombardovali neki most, ali na mostu je uvek bilo ljudi, ubijali su ljude. Zato su oni rešili da unište narod, ne da unište ove sitne, male, mehaničke sprave koje se za godinu, 2, 3, 5 ili 10 godina mogu obnoviti, ali narod koji je uništen ne može se obnoviti. Ovdje je nada čovečanstva. U našim osjećanjima je nada od čovečanstva. Da će se zapravo nanovo uspostaviti taj prekinuti niz u kome mi svi pripadamo, ne više samo pojedinačno jedno drugom, nego pripadamo svima i činimo jednu moćnu celinu. Moćnu celinu koja je spremna da živi onako kako će da živi. Pa nas uopšte ne interesuje da živimo kao oni. Pa mi od njih i ne očekujemo da oni žive kao mi. Mi želimo da imamo naš sopstveni život koji je takav kakav je zacrtan. Mi smo taj narod koji hoda, evo, 1000 godina. 1000 godina od kako nam je onaj svedi se dokosi čovek rekao da moramo i šta moramo čuvati. Rekao nam je to i mi moramo u to zapravo verovati danas kada su se usmerili da to sve unište. Ali još uvek nemaju sredstvo, nemaju aparat da uđu u našu dušu, da uđu u naše srce. Ovo je knjiga koja govori o toj duši
i koja govori o tom srcu. U ovoj knjizi vi možete osjetiti kako bezbrojni ljudi koji se međusobno dodiruju u životu, kako njihova duša i srce ima isti treptaj i kako se ona ne brani, nego časno i dostojanstveno suprotstavlja jednom užasu koga ne razume. I zato mi na pitanje zašto nam to rade ne možemo da pronađemo ni jedan razuman odgovor. Rade nam zato što mrze čovečanstvo. Hvala vam.